Evo jedna pesma. Zove se Ruke. Jednom kad snove probudi zima, hladnoća snežna šaptaće rime, kada mi stihove odnese plima, ja pamtiću samo tvoje ime. I stisak ruke od sreće naše, zagrade je obasjene smehom, kalup vrata gde mi obraz paše, naše usne iscrtane grehom. Uskoro će proleće da peva, melodiju razigrane note, u tvom glasu sklopio sam lako sve buduće i prethodne živote. Dođi sa prolećem u kasne sate, onda kad noć zamiriše na tuge, da nam se opet naši dani vrate, da osetim tvoje tople ruke. Hvala.